šta ne radi kada položi na trsi svi. Ljudi su vrlo slabni da gledaju njene grudi. Ljudi su slabni da gledaju njene. Ona se budi. Ona se budi. Celoga života nečim joj pune glavu. Krpice, krpice, suknice su stvari za devojčice. Igrati lastiš ona nikada nije znala. Skuvati ručak nikad nije bila njena stvar. Ona se budi. Ona se budi. Ona nema nikoga da je kaže ti si moja, ti si moja, ti si. Ona nema nikoga da je kaže ti si moja, ti si moja, ti si. Ljudi se čude, zar ona može da misli? Ljudi se čude, zar ona sme da zna? Ljudi su vrlo slabni da gledaju njene grudi. Ljudi su slabni da gledaju